Fascinantna, inspirativna priča Maje Volk, vlasnice dva doktorata, dramaturga, scenariste, fado muzičara, majke troje djece, ne prestaje da oduševljava region. Ovu rođenu Beograđanku bolest nije zaustavila. Naprotiv, nakon što je oboljela od kancera grla, prihvatila je činjenicu da je sama odgovorna zato što je njeno tijelo stvorilo rak. Donosi odluku da život promijeni iz korijena, a promjena ishrane dovodi je do promjene ugla gledanja na stvari. O tome piše knjige, daje intervjue, snima emisije i organizuje radionice širom regiona. U oči jedne od radionica u Tuzli razgovarali smo s ovom fascinantnom ženom od koje može puno toga da se nauči. Dakle, toliko imate fascinantnu biografiju, a niste ni do pola života stigli. Rekli ste 130 godina da planirate da živite upravo propagiranje. Hvala da te ispravim, planiram na neodređeno vreme. Ne treba se ograničavati. Aha, sad je 130 upitno. Pa zamisli, doživiš 130 i onda nekim alertim. Ne, nego 129, pa ono znaš da je kraj. Na neodređeno vreme. Pa koliko je? Šalu na stranu, ali moram bar ukratko reći, moramo proći kroz vaš život da bi oni koji slučajno nisu čuli za vas mogli saznati poneke stvari. Vi ste dakle vlasnica dva doktorata, dramaturg ste, pisac, scenarista, svirate fado muziku, TV lice, voditelj, svašta nešto. Ali evo krenimo od obrazovanja. Bili ste wunderkind, Vukovac u osnovnoj i srednjoj školi, fakultet dramaturgije završavate za 3,5 godine, a kažete da škole nisu mjesto sticanja znanja. Tako je. Zašto i šta preporučujete? Ja sam najveći primjer kako su me maltretirali tolke godine. I ne znam da se ponosim ili da se stidim. Jesu bila druga vremena, gde je znanje bilo u školi, biblioteci, enciklopedijama, to je tamo si mogu. Ali ja sam vrlo rano shvatila da škola je napravljena za prosek, tako da svako ko je i iznad i ispod je, se osjeća neprijatno u takvoj školi. Ja jednostavno sam imala svako dete ima svoj ritam i korak, brzinu učenja. Moja je možda bila prebrza za ono što je, i meni je bilo i dosadno i naporno i glupo i svi su me gledali kao da sam pala s Marsa. I ja nisam bila, uvek treba praviti razliku između štrebera i neko ko je željan znanja. Znači, i mene je gnjavilo, mene je škola gnjavila. I da sam ja tad imala internet, ja nikad ne bi završila sve te škole. I ja danas učim mnogo više nego tada. Ja sam gomilu gluposti učila, kao što smo svi učili gomilu, i sve to pozaboravila. I ostalo je u glavi samo ono što sam ja htjela da znam. I što onda maltretiramo decu, umjesto da uče ono što žele da uče. Šta biste vi sa roditeljima savjetovali? Pa upravo homeschooling. Znači, nijedan kralj nije išao u školu, to ja kažem. Aleksandar Veliki je imao Aristotela. Nama trebaju Aristoteli, a ne škole. Znači, najbolji tip škole je finski. To znate da je taj model apsolutno... Nema dece koja ispadaju iz te škole i imaju ogroman, znači skoro 100% prijem prolazak na fakultete. Pritom ta škola traje 3 sata dnevno, nema domaćih zadataka, nema, glavni predmeti su umetnički predmeti, a ne jezik, matematika, prirodne nauke, društvene nauke, pa na dnu lestvice muzičko, likovno, fizičko kao poslednja stvar. Naprotiv, oni baš koriste film, koriste muziku, koriste čula. Nastavnici mali su, oni se igraju, uglavnom se igraju, uče jedni od drugih, tako se u životu uči. Znači, seoske škole su najbolje bile gdje sedi malo dete i veliko dete i ono sluša i ono što nije za njega, pa upija, uči ko što sluša od dede, od strica, od ovog, od onoga, kraj vatrice priče i tako dalje. Mi učimo iz života od drugih i ono što nam je zanimljivo od zanimljivih ljudi. Kad su profesori nezanimljivi, niko ništa ne zna zapamti.
I to je i drugo sad kad imate najboljeg prijatelja Googla, kad imate da. Mogućnost, kompjuteri nisu zlo, kompjuteri su fenomenalna alatke, samo treba naučiti djecu da koriste te alatke. Tako je. Tako da ja sada idem po internetu na onoj Kurseri, to je fantastičan ovaj sajt, gdje vi birate predmet koji vas zanima. Što ja moram 5 godina medicine da završim kad me samo zanima endokrinologija i anatomija? I dalje znam. I kažete znači, da mjesečno kurs jedan svakog sata, da nikad to, i astronomiju, i završila sam neuronauku, i završila, znači potpuno sam frik, pišem domaće zadatke, seminare, ocjenjujem i nudili su mi čak i da predajem ovaj, negdje, ja sam dobro, dovoljno kreativna da mogu da iskombinujem i da znam i da sam sigurna i u ono što ja znam, a ne samo u tuđe znanje. Tako da, ali to me raduje jako, znači mogućnost danas je neiscrpna da čovjek uči, da gleda ono što želi da gleda, a ne ono što mu je nametnuto. Zbog toga sam ja protiv klasičnih 19-vekovnih škola napravljenih za industrijsko doba, nama treba škola za informaciono doba. Ja predajem na fakultetu i kad uđem u učionicu koja izgleda identično kao 1976. kad sam ja studirala, nije mi dobro je. A taj bar krug da napravimo, mislim, dosta više sedenja, ja, katedra, pričam, ti slučaj. Gdje predajete? Na Fakultetu dramskih umjetnosti u Beogradu, na Akademiji umjetnosti u Novom Sadu, a bila sam osnovala dramaturgiju u Banja Luci, tu sam ceo kadar iškolovala, 12 godina sam predavala, a predavala sam i u Sarajevu u jednom momentu. Tako da i šta ste vi promijenili u svom radu sa studentima? Evo kažete odmah da ste... Promijenila sam to što im ja više ne predajem ono u što ne vjerujem, ja im predajem šta da, kako da uče, kako da prežive fakultet, kako da prepoznaju alergije na određene profesore i predmete, šta da jedu u ispitnom roku i pravim im zapravo doživljaje čulne od kojih onda oni imaju materijal za pisanje. Znači sve drugo ima u knjigama, filmovima, ovamo nama, ali ja im napravim doživljaje. Ja ih recimo ne pitam, brucaše, koji film voliš, šta si završio i tako dalje, nego ih pitam ko si ti. To je jedno pogubno pitanje na koje se raspadnu, počeo plaću i tako dalje. Ima divnih odgovora od toga ja sam ulični pas do ja sam neko ko ne zna ko je i tako dalje. Ali iz tih odgovora onda imate likove i onda se nešto otvara. Znači, to je ko u životu. Sad mi se upoznamo i sad ne pitam ja tebe ili da te opišem moje drugarice i kažem, znaš, ona imala crveni džemper i tako. Idemo odmah, dopala mi se, nije dopala, zanimljiva je, vesela je i tako dalje. Znači idemo u srž. E, to ih negde učim. Mogu da... misliti kako su posjećena predavanja. Pa da, nikako da, da mi ne dođe. Da. Vole, pa ja sam prijatelj s njima i moj uslov je da dođu na moj čas je da donesu voćku. Znači, ne ono ucena, cijela naše školovanje je emotivna ucena. Ako dođeš, dobit ćeš ocenu, ako imaš prosjeka, sve je uslovljeno. Ja ih ne uslovljavam ničim, čak ih i ne ocenjujem. Jer kažem, ja ne mogu da ocenim vas, mogu za 10 godina kad budem vidjela šta ste vi od mene uzeli. A vi znate šta radite i vi sebe ocenite i to je dramatično. Dobra, i evo kazala sam u uvodu, stigli ste dakle da imate 2 doktorata, bili ste u Australiji, 2 puta ste se udali, 3 yes. djece. Yes. Gdje ste to toliko pogriješili u životu da dobijete kancer grla koji je... Nisam ga dobila, ja sam ga napravila sebi. Sami sebi napravila, svi sebi smo odgovorni za svoje bolesti. Gdje sam pogrešila? To što nisam izražavala osjećanja, ali su me tako školovali da to mi zovemo pogrešno kontrolisanje. Ništa mi ne kontrolišemo, mi samo ugušimo, zgužvamo, progutamo i negdje ćušimo. I uzrok, često se pominje reč stres, jel? Kao uzrok. Ali stres je jedan događaj, imamo mi mehanizme odbrane od stresa. Ali sećanje na stres je mnogo gore. To je kad vi svaki dan vraćate film i kažete mogo sam, a nisam, a što nisam, a zašto jesam i tako da. I okidač je bilo meni prvo razvod braka, pa odmah posle toga je bilo smrt moje mame. I ja sam podsvesno tela da umrem za mamom, jer koliko god da imate godina, vi ste u tom trenutku siroče. I to osjećanje bola i je se pojačalo, to je jedini bol koji ne prolazi godinama, nego je sve jači i jači. I ja prosto nisam s tim bolom mogla da izađem na kraj.
i moj organizam je onda meni učinio uslugu, je to uvijek milosrđe, i kad je video doću subijem tako kako živim, kako radim, kako ne odmaram, kako sam potpuno iscrpljena i tako dalje, onda je meni lepo dao rak da odem što pre. I srećom da imate neke snage optimizma u meni koje su bunt, koji je gušen ceo život da, sa svim tim stvarima, pa i kad je lekar rekao imate mjesec dana i gotovo, e onda je taj bunt proradio i rekao, ma nemoj, šta ti znaš o meni, šta zna protokol o meni, da li ja to mogu ili ne mogu, znači, i nijednom momentu nisam uzela to zdravo za gotovo, to da mi isteko rok trajanja, nego je naprotiv, kao i uvijek u životu, to bio samo još jedan izazov i mogućnost da se uči. I čim se meni stimuliše mozak i da mi se zadatak, ja sam onda vrlo happy. I nažalost nisam znala tada sve ovo što sada znam. Bila sam dobra i poslušna i to mi je najveća greška, što sam nisam htjela da naljutim čika doktora i da mu kažem neću. Dakle, ne biste se nikad operisali, ne biste hemoterapiju. Ali s druge strane, da sam znala to što znam, ne bi se ni razbolela. Prema tome, ne može se ići sad u to. Tako da je sve imalo svog smisla i danas sam zahvalna na raku. To je najbolja stvar koja mi se desila, jer da nije bilo toga, ja ne bi danas sedela ovdje sa vama. Ne bi bila najzdravija osoba na ovim prostorima, ne bi spajala zdravljem sve naše ljude i žene i imala tu misiju koju sam ranije mislila da je neka drugačija, ali definitivno moja misija se tek sada sad nastaje ona najinteresantnija priča koja je privukla čitav region. Jako ste popularni, pogotovo kad smo čuli kako ranite i Novaka Đokovića, a prije ste sportiste. I Anu Dabović, i mnoge sportiste i tako dalje. Ali evo, da bismo shvatili pravi srž priče, kako je krenulo otrežnjenje i na koji način, šta ste to uradili? Ja mislim intuicijom, ja sam ipak neka vodolija i tokom života sam videla, naučila na težak način, da kad sam slušala mozak nije valjalo, kad sam slušala srce još gore bilo, ali kad sam slušala stomak, tačno, to je bilo tačno. To je ono kad osjetite muku, povraćanje i za ljude, i za stvari, i za hranu, a ne poslušate to. E, to je ta instinkt i ta intuicija. I meni je to sve u meni govorilo u bolnici, nemoj da primiš još. Ja sam se iscenkala da ne uzmem kompletnu hemiju. Ja sam prošla, nažalost, dve hemioterapije, ali sam shvatila ako primim treću, hoću da umrem. To je toliko bilo jako u meni da sam onda se pobunila i na moju odgovornost rekla neću. I prvi put u životu sam počela da izgovaram reč neću, koju savjetujem ljudima da vežbaju, jer to su nas ubili vaspitanjem, školovanjem, a to je izraz volje. I ja sam, najveća moja uspjeh je što sam rekla neću. I kad kažete ne lošim stvarima, onda se i prosto sam tražila logiku, znate, ako vi pitate lekara, objasnite mi kako nešto što ubija može da ozdravi. Znači, bilo jedno logično pitanje. I na to dobijete odgovor, vi samo nešto pitate. Ja gledam to izbjegavanje odgovora. Hoćete vi meni da objasnite, nemojte mi podcjenjivati inteligenciju, zašto, kako nešto što ubija ozdravljuje. To ja ne razumem. Da bi mi rekli, kad bi mi znali da se to neće vratiti, nikad vas ne bi mučili s tim. Ja kažem, znači, vi ništa ne znate. Ne znate zašto i ne znate da li će se vrati. I onda se rekla, dobro, ko to zna? Pa jedino onaj koji ga je to napravio, samo ja to znam. I onda sam potražila pomoć prvo psihoterapije da vidim zašto ja to sebi radim, zašto ja sebe hoću da ubijem, zašto sebe ne volim. Da osvijestite uzrok. Tako je. I onda sam radila na osjećanjima, ne samo na ovom kognitivnom da sad osvijestim, nego sam izražavala ta osjećanja. Ja sam onda dubinski ušla u procese i odnos sa mamom i sa tatom i sa živima i sa mrtvima i s detinjstvom, znači do momenta rođenja shvatila da moram da uradim veliko spremanje života. Da sve to što ste nabrali kao uspehe su blesavo ako se završilo rakom. Da. Šta znači ti, doktora? Proći sa ja da sam bila dreser foka, nikad rak ne bi dobila.
džaba moji doktorati kad su me samo iznurili, a htjela sam uvijek da dresiram foke, a nisu mi dali. Dobro, ali da bi sve to započeli, taj proces ozdravljenja, moramo li tu pomoć potražiti ipak stručnjaka? Pa ja sam model jedini koji sam imala je, ja sam se zapitala ko je najzdraviji čovjek koga ja znam. Znači, uopšte nije bilo bitno da li je učitelj, da li je profesor, da li je, no samo koga znam da je zdrav, taj nešto zna. I to je bio moj gruja koji je psihoterapeut, koji ima 80 godina i koji je na ovoj hrani 20 godina. I on je mene polako i uveo u tu hranu, ali nisam ja bila zainteresovana za ishranu, ja sam više za ovaj psihički deo, da. Međutim, to je sve povezano. I tako da sam, vjerovatno bi došla i preko interneta, kao što ljudi dođu i do mene i do žive hrane, tako što googlaju rak, alternativna rješenja i pojavi se. Čula sam ja bila nešto i o lanu, čula sam, ali za hinaceu, nešto sam ja intuitivno i pokušavala i bila i vegetarijanac i postila, sve su tragovi bili tu, ali ih nisam povezala. I onda je trebalo nešto da se desi da bi ja odjednom ukapirala zašto sam ja to tamo, zašto sam ja ovo ovdje, i odjednom se ta velika slika ispunila i priznala da sam bila zla prema sebi. Obično mi jako teško priznajemo da smo zli, mi mislimo da smo dobri i uvijek imamo izgovor, čak i kad uradimo nešto zlo, da, ali imalo je razloga. Ne, ne je bilo razloga, to je bio tvoj izbor. I to prihvatanje odgovornosti je, mislim, bilo ključno. Da shvatim da sam svima činila, da sam sebi zlo činila. I da prosto shvatim šta radim. Tako da ja danas se ne odričem ničega, naprotiv, nikad toliko ne uživam, nisam uživala u životu, u ishrani, u svemu nego sada. Meni curi usta voda kad samo pomislim na neku voćkicu koju ću sada da pojedem i tako dalje. To ranije sam, znate, mogla i da ostavim i da bacam hranu, bila sam dosta indiferentna, sam bila mesožder veliki, samo sam jela meso, krompir i pite, to je bila moja hrana. A jeste li postepeno ulazili u taj... Ne, srećom da me u životu sam mnogo vola voće i ja sam puno jela voće i gde god sam bila u svetu moraš negdje da uštediš, da kupiš cipele, onda uštedim na hrani, jedem banane i mandarine, to je najjeftinije bilo. I uvijek sam bila super, sam se osjećala, nisam kapirala da su to banane i mandarine, mislila sam to je Pariz, to je Sidney, to je London, to je sve to, ono, a u stvari su to bile te moje voće. Tako da, pošto sam jela puno voćega i mrzela da kuvam, ovo je bila idealna ishrana za mene. Ja sam bukvalno za dva dana, kad sam videla tu snagu i tu energiju koja dolazi, to smirenje, sam rekla, pa ovo je genijalno. Znači, i nisam uopšte, i to i kažem ljudima, to je najprirodnija ishrana, zar ti treba škola da te uči kako se jabuke jedu. Ali dobro, vi usput i istražujete puno, vama je sad sve to zanimljivo. Naravno, usput sad se otvaraju super hrana, pa se otvaraju klice, semenke, fitoplanktoni, gomila stvari, onda učim zašto je sve, onda isprobavam, onda vidim ovo ne ide s ovim. Ništa je tendencionalno, ja se samo igram. I to je osnova kreacije. Bez šerpi, bez lonaca. Nema šerpi, nema lonaca, nema struje, nema štednjaka, nema šporeta, nema mazohizma. Ima samo uživanje. I sad kad vas neko sluša, samo pomišlja da je to sve divno slušati, ali je teško početi, teško donijeti tu odluku. Ipak se mora život promijeniti. To se zove neuroza. Neuroza ne voli promjene. Neuroza vuče unazad. Ti vi kada pomislite kao pušač da prestanete, pušite vas vata panika. Zato da biste to normalno mozak je organ za preživljavanje i njegova glavna funkcija je da izbjegne neprijatnost. I sve što čovjek prepozna da je neprijatno, želi da izbjegne. I zato i misli da je ovo nešto neprijatno. Međutim, kada proba, zato treba da dođe na radionice i da proba i da vidi da je to prijatno. I onda da se koncentriše na šta će sve dobro da se desi. Ne samo gubitak težine, zatezanje kože, podmlađivanje, zdravlje, znači to je sve jedno, nego odjednom sad se otvara svet ekologije, otvara se svet veze s prirodom, drugčije hodate po zemlji. Ja sam imala uvijek strah od insekata, ja sad volim insekte, znači su korisni, mi smo nekorisni. Ja kažem da sad, kad gledate
sa više instance mnogo je plemenitije biti glista nego čovjek. Glista od đubreta napravi humus, a mi od zemlje napravimo đubre. Prema tome, kosmički gledano, mnogo je korisnije biti glista. Evo, vi ste u Tuzli, mi razgovaramo dan prije, doduše emisija će ići kada već bude odrađena ta radionica. Dobro. Dakle, organizujete ove radionice širom regiona. Jeste. Koliko su posjećene i šta mogu sve... Radionice, nažalost, ne može mnogo, prosto fizički, jer se pravi hrana i jede tako 20-30 ljudi maksimum. Ali ja uspod držim i ta predavanja gdje može da dođe veliki deo i to je zaista neverovatno posjećeno svuda. Znači, manje sredine su čak mnogo zdravije nego Beograd. Beograd je najnezdraviji, definitivno. Zato što u manje mestu ljudi imaju i svoje baštice, imaju neki dodir sa prirodom, dok u velikim urbanim sredinama toga nema i pritom je danak uzela ta neuroza, trka, frka i tako dalje. I ja se i vraćam, znači nije ono da jedan put sam bila, ja sam u Tuzli bila prošle godine i evo sad je maltene dvostruko više, sad smo morali dve radionice da imamo. Tako da interesovanje raste, pre 2-3 dana sam bila u Crnoj Gori posle godinu dana i evo da vidite, prošle godine su mi dolazili bolesni da se savjetuju, ove godine su mi dolazili da se hvale kako su ozdravili. Znači, nijedan mi bolestan nije prišao, nego su preuzeli i to je ono što ja mogu da inspirišem ljude, mogu da ne treba da ih ubeđujem, ja sam vrlo iskrena i samo pričam svoje iskustvo. Dobro, ali, jeste im živ primjer. To je to jako bitno. To vole ljudi, da. I neko ko je, da kažem, preživeo i došao i živi jedan drugi život mnogo punije i bolje nego onaj prvi je, ja mislim, najbolja lekcija za sve. A svi smo bolesni. Moja generacija je kompletna bolesna. Znači, sad smo došli do toga da je svaki treći obole od kancera. Da. Znači, to su brojke koje ne možemo da zanemarimo, da ne pričamo o dijabetesu, o tome da smo svi mi u regionu ispod 10 godina, ispod Evrope, po dužini trajanja veka. Nema 100-godišnjaka kod nas, vitalnih, da, koji voze bicikle, koji se druže, koji voze kola i tako dalje. Biće sad ova generacija koju ja vi se pripremate. Pa naravno, to je, sad je već žestoka konkurencija. Moja ambicija, živim mnogo dugo, ali vidim ima i drugih, tako da mora ali se raditi. Ali krasna je vaša volja koju vi zaista toliko želite da prenesete sva ta svoja znanja, imate energije. Evo i osim radionica, vi pišete knjige o svemu ovome, mogu sad ljudi da... Sad imam najnoviju knjigu Prirodna hrana za pse, sad sam prešla i za pse. Da. Ima i za odrasle, i za djecu, i za pse. Tako je, i to sam baš u Kanadi kad sam bila na tom velikom sajmu zdravlja, onda sam videla i ove holističke veterinare i onda sam pomislila, pa da, mi vodimo računa šta psi jedu, ne volimo računa šta mi jedemo. Ajde da delujem preko pasa na gazde. To je moja misija. I to vam je mudro, mogu vam reći. Da, da, da. Jel, pola tih recepata mogu da jedu. Ja sam to sve isprobavala letos, moje deca viču, daj meni. Kad to je pseća hrana, ne može. Kad bi ljudi znali, jel, to je rogač, to je beli luk, to su cimeti, to je i meso, naravno, za njih mora, ali 40%. Pas ne mora da jede. Mačka mora 70% mesa. Ali on je kao medved. Znači, meca jede jako puno meda, oraha, svega toga ne jede. Mogu li djeca ovu koristiti hranu? Ne da mogu, nego apsolutno. Pazite, vi novorođenče... Mislim, samo tu hranu. Naravno, pa to ne puna biljnih proteina. Pogledajte, najjače, najkrupnije životinje na planeti su biljoje. Sad bih vam neko rekao, ne može da ojačati dijete bez mesa. Jela, slonče ne može da ojača bez strave. Mislim, ko je jači, slon ili tigar? Jesu li vaša djeca usvojila? Jesu, oni su, malo je to bilo, u stvari ja nisam nikoga, oni su odrasli ljudi kojih je navukao na lošu hranu nego majka, prema tome bilo bi vrlo licemerno da ja sad propovedam nešto, ja ih odvela u McDonald's prva. Prema tome, ja sam rekla, čovjek u neznanju možda radi svake gluposti i to je vaše pravo, kad steknete znanje i ponovo radite glupost, to je bez veze. Ali vaše pravo, imate pravo i da se ubijate, sve to vaše pravo. Samo ja više ne učestvujem u tome. Ko će kuva, nek kuva. Ja ne kuvam.
I onda su se oni porazboljevali u jednom momentu od te brze hrane i onda su došli do mene, el imaš ti mama nešto, pa ga naravno da imam, ja više nikom ne nutkam, samo ko će nek dođe, i uključujući i decu. Tako da su oni očiglednom nastavom, kad su 4 mjeseca bili na ovoj hrani, sve izlečili što su imali tegobe, a to su bile i štitna žlezda i ranica na grliću materice, ozbiljne stvari koje bi ovi lekari to mnogo dramatičnije viknuli. I sve se izlečilo, sve su pravi zdravi, krenuli da vežbaju, krenuli, bacili cigare, bacili kafu, bacili sve te gluposti. I sad su negde na, ja mislim, 70-80% su sirovo, a 20% je još ostalo kuvano, mesa vrlo malo, ribu tu i tamo, pritom su sportisti, svi su 1,90-2,05 je moj sin, znači malo su izrasli. Ali to vide, sam vas i pitala zato što sam vidjela fotografije djece. Da, ali su videli da jedino on sa ovom hranom imaš energije. Ne možeš ti da uđeš u teretanu posle prasetine. 8 godina ste na ovoj hrani, niste nikad bili bolesni? Ne. Nisam ni kijavice, evo sad u Peru, ni komarci me nisu jeli u džungli, znači, i baš se pokazalo, svi su u Amazoni, nije uopšte naivno biti, i pogotovo jesti sirovu hranu, znači gde imate i ameba i insekata i svakojake stvari, ali ja sam jela njihovu super hranu, peronsku maku, te čudesne voćke koje su kamu ima najveći procenat vitamina C na planeti, 1000 puta jači od limuna, znači jednu limunadu kamu popiješ, ti si miran. I za 20 dana ja sam, eto, kao najstarija osoba na Andima, mogla bez kiselnika na 5200. Niti sam ja neki planinar, niti sam ja neki, da kažem, sportista bivši, pa sam u punoj kondiciji, nisam međutim, zahvaljujući hrani je sposobnost mog organizma da se adaptira na teške uslove mnogo veća bila. Ili skupa se hrana? 2 do 3 puta jeftinija nego, zato što se... Da otklonimo i tu. Da, to je jedna od predrasuda, zato što, šta je skupa u ovoj hrani? U ovoj hrani je skupa orašasti plodovi i ulja. Međutim, mnogo se jede manja količina. Znate, vi od jedne kuvane šargarepe ne može niko da se najede. Od jedne rendane šargarepe sa malo suncokreta, limonom, maslinovim uljem, eto, salata, jedva je pojedeš. Tako da se manja količina hrane troši, manje se jede, uvek prazan stomak, prazna creva, krv puna energije. I ja od semenki ne mora, znači lan je jeftin, susam je jeftin, suncokret je jeftin, a ove indijski orasi, to pomalo, to se onako častim ponekad, ali najviše koristim heljdu, suncokret, lan je isto koji čija, ova peruanska, znači po proteinima, po svemu tom, samo mora se melje. Tako da, evo i moje kosti su pokazuju, znači ja sam u menopauzi već više od 10 godina i sad na svadbi moje ćerke sam se smandrljala u štiklama na niz stepenici, završila u kliničkom centru i snimali su mi, ništa nije puklo naravno, i kažu mi, izvinite, vi još uvek niste u menopauzi, bog s vama ja 10 godina, pa kaže, to vaše kosti ne pokazuju, znači ne da nema osteoporoze, nego nema traga jednog da je moja koska izgubila nešto za ovih 10 godina, a to je zahvaljujući, ja ne jedem mleko, ni mlečne proizvode, ni ništa što izaziva osteoporoze. Neke vitamine koristite? Samo kad putujem, kada nisam sigurna da li ću imati pristup mojoj hrani, jer nemate svuda u restoranima ono što ja jedem, tako da ponekad onda uzmem tu super hranu, uzmem antioksidante, ima jedan preparat Soul se zove, fantastičan, gde je tu crna malina, crni kim i seme šardone grožđa, to mi je sad na putu bilo jako dobro, i to su kesice fine, ne može da se prospe u džepu, isisate, biorazgradivo, može se baciti, to je mnogo dobro. Tako da to, kad idem, kažem, na put i kad sam negde van svoje teritorije, onda ponekad popijem te multivitamine i sve, ali evo u Peru nisam uopšte uzimala, tamo sam samo njihove super hranu uzimala i fenomenalno. Dobro, i evo ako riješimo od ponedjeljka. Dobro, bolje od večeras, nemoj ponedjeljka. Dobro, od večeras. Kako da ne napravimo neke greške?
Nema grešaka, odnosno na greškama se uči. I pravo na grešku je pravo... A možemo znati da smo sve unijeli što treba? Znači tvoje telo, samo boje. Znači, jedeš u bojama. Neka pravila postoje. Tako je. Nema pravila, nego dugine boje. Znači, ne monotonija. U jednom danu moraju biti zastupljene dugine boje. I crveno, i zeleno, i žuto, i belo. Znači, to ti znači parče naranđaste bundeve, parče cveklice ljubičaste, parče paprike, parče ovog, sve pomalo. I to izraste u boje božanstvene. Znači, u bojama. Treba jesti u bojama i onda si siguran da si sve. Ja negde oko 20-30 namirnica dnevno različitih unesem. Jako puno začinskog bilja. Znači, začinsko bilje, to znači đumbir, peršun, celer, beli luk, ljuta paprika, to su zaštitnici organizma, cimet, vrlo važni za krvotok, za ljuta paprika ubrzava 26 puta krvotok, znači to je ono što zagreva cijelu priču, tako da začinske biljke, 4-5 vrsta masli, ovih hladno ceđenih ulja, kokosovo, maslinovo, bundevino, susamovo, ne znaš koje bolje, 5-6 vrsta semenki. Znači da imaš i proteine i ugljene hidrate i masti, to je cela priča, gdje ćeš, koliko ćeš, kad ćeš, to je tvoje. Znači nekad ja samo popijem 2 litre soka kad me mrzi da bilo što drugo i onda napravim jednu salatu uveče i to je otprilike. A nekad mogu i sa 2 banane i 2 paradajza za cijel dan. Šta pijete ovako kad ste u restoranu? Evo, to je monotono, to je mnogo tužno, kod nas je vrhunac ceđena pomoranđa, već mi na nos izašla, tako da sam prešla na vodu, znači to nekako uvijek sigurno. Ali imate u Beogradu i svoj restoran? Ja sam to otvorila da imam gde da jedem. I tamo ja pravim smutije, pravim te sokove, ali sve više i više se otvara, sve više i više toga ima, već je ponuda sada i u restoranima, ali još uvijek to bezobrazno skupo. I ne može niko da me ubedi zašto jedina zemlja na svetu koja je oporezovala loša pića i lošu hranu je Japan i tamo je ceđena pomoranđa najjeftinija, a kod nas je 3 puta skuplja od Coca-Cola, to je besmisleno. Ukoliko smo, baš što se tiče hrane, nešto izostavili da kažemo, naravno da jesmo, odgovore mogu potražiti u vašim knjigama, je li tako? Tako je, tako je. Sad je evo i sajam knjiga u Beogradu. Ja imam nekih 12-13, ali 4 su vezane za ishranu i evo sljedeća za koji dan izlazi iz štampe je prirodna hrana za pse, tako da imamo i pokriveni smo sa svi strane. Živa hrana za živu decu, sirovi život, kako početi početak. U raju nema kuvanja, kotlići su u paklu. To su negde 100 pitanja, 100 odgovora, prirodni afrodizijaci. To su sve neka interesovanja moja koje sam pretočila u knjige. Biste li primili vakcinu protiv gripe? To vam posao, kakva vakcina, kakve gluposti. A djecu? Ne, ne. Oni su, moja čerka je ogluvela od vakcine veliko kašlje kad je imala 7 meseci. Ja sam, tada se nije govorilo protiv vakcina, a sam ja drhtala svaki put. Ali eto, Bog me negde pogledao i moja deca su samostalno bežala sa vakcinacije. To su mi saopštili 15 godina kasnije. I mnogo su zdravi. Oni zapravo nijednu revakcinaciju nisu primili. I za kraj, samo jer je interesantno da ne propustimo da kažemo da svirate fado muziku i da stižete. Ne samo fado, latino, sad pogotovo kad sam se vratila iz Perua, je jedina na ovim prostorima sviram peruanske valcere i čabuka grande i to me inače u Peru su bili zaprepašćeni, ja sam znala reči, oni ne znaju te reči, to su već i neke zaboravljene pesme i sad pravim veliki koncert peruanske muzike, kupila sam i ceo kostim i novi orkestar se zove Maja Vaska i tako. Pa kako stižete sve? Pa to su te ideje koje sada možete, čovjek može sve i kad shvati da može sve, onda nema granica. Ja sam veliki fan zvezdanih staza, ja sad planiram za 2 godine da idem na neki kruz zvezdanih staza koji ću kostim da šijem, to je mene zanima, ne ko je na vlasti, šta se dešava, to su frustrirajuće stvari. Ne čitam novine, ne gledam televiziju, samo sebi doziram šta hoću, ispunjavam sebi želje, to je mnogo dobra priča. Bilo mi zadovoljstvo razgovarati s vama i prosto mi je žao što imamo ograničen termin, ali vidimo se i sljedeće godine. Naravno, naravno. Hvala vam puno. Prijatno.